E porci un ljudi, evo saš kanalu gaming nam. Danas ćemo imati malo faction na Random Craftu, ali nismo snimali ranije. I ovdje Marko i Ovdje nije niko. Da ste ljudi. Ovo snimamo zato što na onom serveru se nam uništili ceo faction. Da. I s kim i svačim. I da, na početku se dobio jedan pik i jedna sekira s efficiency 5. Rešao da imam jednu divanzu sekiru koju sam ubio jednog lika, a taj lik je pre mene, pre to piše last killed nahan. E, ja sam nahan. Mene posljednji gubio se s tom sekirom. Sa kojom? Sa jednom divanskom, efficiency 5. A dobro, pa to ti ko metalni mač. Da. Ne, nema token shop. Ima token shop, samo ne znam kako zove pravilno. A gdje je token shop? Token s meni. Token s meni. Token s... Help. Token store s t o r e. Ajde pokažem ljudima home. Ajde. Home, čekaj, imam home, je tako? Da. Home. Moj home je tamo da... Ne, home, f home. Moj home, sad ću vam pokažem moj home. Nede. Ovo je jedna odlična kreacija. Ja nisam stigao da ti da pokažem, čekaj. Ovo kažete... Ej, lezi, lezi, lezi da slaviš. Kako ćemo spavno? Pa samo lezi. Dobro. Bi ja mogu sad da vidim što pritiskam. Evo ga. Ja spavam u vodenom krevetu. Yeah. Ja. Evo, pokaži Marko ljudima kako to bolesno izgleda. Ustani ti da vidiš kako ja izgledam na to. Vidiš? Kao ti je podignuta i telo spušteno. Pa da. Ok, ljudi, evo sad ćete da vidite, mnogo smo dobro radili. Ovdje sve ja ubio sve životinje i ovdje imam još. Ima nečest ima. Evo, ovdje je nether portal, pokažim. Da, ne biš si primetio da... Da se zombi više ne spawnio, ne razumijem. Zato što mi nismo u blizini. Ono... Danas ćemo ljudi napravimo još jednu prostoriju. Ne bišao. Mali. Da li želiš neko da nam uništi faction? Da? Da li želiš neko da nam uništi faction? Ne. Morat ćemo prekinemo sa snimanjem. No, staj pauzu. Vidi mi se koordinati gore. A dobro, ne može se kopati, ipak nećemo. Zato što smo klimovali. Ali jako je klimovano, možeš da se otvaraju chestovi. Mislim, ne možemo li... Da, da mogu. Ušli na drugi akaunt i mogu samo chestovi da se otvaraju, to je to. Evo, pokaži ljudima sad šta je šta. U storiju je Marko pravio, nekako kuhi. Ne, daš ti zadnji disk. Igrao sam. Ovo, Marko... Pokaži ljudima. Kuhinja. I ispod ovoga sam slučajno pronašao zlato. Neko iskopao. To si ti znao. Ne, nisam. Beži, beži. Mogu se pogledati. Čekaj, čekaj onda ja da stavim vlog. Skoči, skoči, skači, samo skači. Eto. A sad ja ne mogu da dađem na vlog. I da ljudi pitate se zašto ja ne snimam, ako se pitate ja ne mogu da snimam, nešto mi kreše Minecraft uvek, uvijek mi izađe iz igrice i to se ovako radi. Spawner zombija. Da, ovo je dnevna soba. Spawner skeletona, to ću vidjeti. Ovo sam ja napravio, ovo drvca i to je najbolji deo ispala. Idem
zove. Možda i ne liči na tebe. I čekaj, gdje je ovaj spawn pauka sveć? To ne, da ima dva ili tri. On je hotel od pauka. E, da ako ga ste zombi spavnuli. Ja sam kod skeletona. Ja sam kod skeletona. Ja što ima ulic dole. Ima nešto pametno. Nemo ništa. Samo da skliknem x-ray. Ne x-ray. E, ovdje neki testo, ja mislim. Gde? Tek sad se dajem, u stvari možda mi se i čini, nemam pojma. Gde? Ovdje dole? Tu dole? Ne, bre, pa otkud ja znam da je tu dole kod tebe. A tu gdje je spawn skeletona, to je isti kao onaj tamo kod zombija. Ne, znaš se najde nešto drugo, neku drugu sobu. Javit ću ti ako je nešto interesting. Dobar, pušit će mi mač uskoro. Uzmi onaj moj metalni koji spoji. Uzet ću pik, samo kad mi našu pik. Pik mi je u Ender Chestu, yeah. Ej, imam ovo. Sad ćemo, uskoro ćemo da tražimo Nether. Ender. Ender portal. Al da, imamo sve. Najviše idi u, ajde u End Farm. Idi, pokaži ljudima, moram da idem. Ja ne mogu tamo da idem, evo. Ne mogu ni ja. Warp End Farm, ti možeš da ukucaš i da idem tamo. Ne mogu, no da mi. Kako sad da? Evo, sad ću opet da provam, da. Ok, mogu. Si otišao? You're not permitted to this. Znam. Fuck. Možda oči na spawnu. Možda neće tamo da je klimovano. Dobro, čekaj sad. Neće. Čekaj, skroz nas gdje da idem. Da, tamo. Ovo dole. Najgori mač ikada. Mislim, nije baš najgore, ali ja dam najgori. Smajte dva, to su naša. Nemoš očiš dimanski mač sa smajte dva. Diamantski mantra, smite, dva, pa to stavi tamo onaj čest dole gdje su zombi. A ne, hoćeš tebi da dam da ga koristiš? O, daj. Mene treba, zašto ja već imam diamantski mantra, sharp ne zva. Ajde, sad ću to poslijem tebi. Ali ja sam već home. Daj. Ida. Zabacaj se mi, bre. O, da, dole da cepam ove zbogice. Da, imamo i ono za napitke. Ruin state. Gdje nosiš taj rotten flash? Gdje je ostao? Da li imaš još neki rotten flash? Što? Pa daješ. Što? Treba mi. Za šta? Da pravim drop. Ma da, daj mi rotten flash, vrati ga. Bog, možda i... Nedavno smo dobili... Evo sam mi učeo pravio drop i bacio sam jedno 5-6 staka iz pečnog mesa. A pravimo neku novu prostoriju. Gde napravimo? Da ćeš, ajde. Gdje se pravimo? A? Imam pojma. Nema više mesta. Okej, ljuda, Marko, stavim pauzu dok se mi dogovorimo gdje ćemo da napravimo novu prostoriju. Evo, dogovorili smo se u sred naše sobe. Ovo ćemo pomeriti ovaj craft table. Lako. Evo dobro, pogari ga, hoćemo najgledati. Crafting table mora spuda da bude. Ej, daj ga tu gore iznad kao. Eto. To će biti WC, kupatelj. Da. Evo šta, posto ću pokažem, dođi pokažem brzinu. Sa ono super breaking, divanski pixel, fišu si 4.
I da vidite i vi ljudi, gledaj. Čak da se ne mogu. Samo slabo kodim. Dobro, gledaj. Pusti. Te, tri. Super breki. Pa dobro, to je onako pick efficiency daći. Ali misli se efficiency 5 tek. Misli lopo te efficiency 5 na zemlji. Tu ima da dere ovako. Tu ima da cepa kao što sad ovaj divan kupi. Pravi neku baklju. A baklju već imam 36. Odeš moram da proširim. Ne, da uzmem se sijek tačuj, da napravimo one kamene sigle. Pa cepa, ajde se sijek tačuj. Čekaj, imam samo spun. Spun i da donesem jedan čas tu da ga napravimo. Ajde, donesem, mora ga sakrimo nekako. Ne moramo, klejmovano je, klejmovano je. Ali možda se otvaraju često. Da, ali mi ćemo svude da zatvaramo i ono neće moći da kopaju. U tome fora. E, postavimo obsidijan. Svuda ovak. Idem, homet. Snijamo negde oko 11 minut. 10, 11, tako nešto. Dakle, gdje ćemo ga stavimo? Aj vam! U vece! U vece! Epa ako... Epa imam cirk tač pa možemo ga premještati, čekaj sad ću vidim. Ako staje... Staje ga tu! A ne, neće da staje otvoren. Pa staje ga tu! Će ga premestiti posle. Ije, oće stavimo dva ender chesta, jedan ovde i jedan tamo. Pa ne isplati se dva ender chesta. Dobro, e ovde možemo pogledati, pored stolice. Stavi, ajde. Samo što... A ne, ništa. Da, ja pišem 4 sinut starč, jedan... Daj mi samo kao... Nemoj da iskopa i... Eto, i sad... Nemoj, dovoljno. Znam. Rekam. Treba. Daj mi još malo tog kamena. Stone ili cobblestone, a? Stone. Imam ekstra ideju od čega će bude pod. Čega? Kao prave pločice. A znam. Mi čuješ? Jako loše, ali... Priču sam malo glasnije. Evo još ću da donesim. Znaš gdje znači da bude kao pod? Gdje? Od onih kao... Stone, kako se zove? Stone slab. Znam, evo ti još stack i dva. Treba bi tako, šta si pravio? Bez veze. Popravili smo sada vezu i sve bolje radi. Bolje sad čuje nebuša. Ajde sad još jedan blok da prešimo. Čekaj, kako kopam? Sa stonom ili kablesom? Sa kablesom. Samo za jedan blok. Ko je ubaj? E, zidovi mogu da budu od onog stone bricksa. Znala se to dobija za kit tools ili kit starter? Znam. 64 komada. Da, imam. Samo što sam ja to bacio. U ender chest. Ajde ti ovdje ender chest. Sad ću ja da vidim da li imam, ja mislim da nemam. Imam samo dimanske stvari i stone sword sa sharpness 2. 64. To mi neće trebati... I da, tek da ja ostavim. Ne ulazi ovamo.
Gde? U ovu sobu našu. Ja neću da idem kit, varp farm, zašto su tamo veštice, kako bi ja trebali... Veštice i creeperi, znači svuda otvorene po jedna vrata i oni mogu da izlaze kad hoće. Misli se čarvaš dimanski pik na 30 level i dobije sharpness 5. Hajde dođi ovom. Čekaj. Ej, kopajte cobblestone. To jest, dođi, desi. Cepam. Desi? Ali cepam. Šta cepaš? Ej, gdje je rotten flesh? Gdje je rotten flesh? Tam, ojko. Ti si ga uzeo. Da. Daj. Što? Što? Idem ga prodam. Pa daj meni, ja imam 0 bal. Daj mi 4. Ja idem malo da zrabim XP. Da, onda mi daj pik sa silk touch. Onda ću ja da kopim. Pa samo da uništim, to je... Šta da mislim? Dragon egg, 100.000. Znam, da se prodam. Da, koliko da se kupi, to nemam pojma. Ne, ne može se kupi. Gdje se sad, gdje beše tako strah? To pa da se čekaj. Evo ti 24 stone brika. Evo ti 24 stone brika. Čekaj, sad ću da dođem. Evo me kući. Tako pogrešno. Daj mi. Daj mi. A ne tu da kopaš dole. Gde si, dođi, ajde. Dole sam. Teleporti se. Ajde, teleporti se. Gde si, ajde. Zato bi se teleporta kad mogu, imam nogi. Nisam mislio, daj mi pik. Evo ti. Ma daj mi pik bre, dođi, mislio sam ovo da prokopaš. Ovo, za jedan blok. Ma cijelo. Da. Zato stavim zid. Sa stonom ili cobblestone? Aj, stone brick. Da ću tebe da zatrpavam, kako ti kopaš, ja zatrpavam. Koliko imaš stone brika? Imam još jedan stack. Si napravio stone brick? Ne. Znaš koliko stone dobija kad skopiš sve stone? Koliko? Volko, pogledaj. Stack i koliko? Takvim stack. Okruglo stack stone-a. E sad daj da pravimo već je šolim kako to. Kako se beše pravi kota onaj? Daj mi samo malo ovog iron. Ja mislim da znam, čak mislim da znam, gdje krasim te level. Kao chestplate, samo ne ono u sredini. Ja mislim. Da. A, kota. Kod vić. To nam je već šolje. Yeah. Sad nam treba okno. Uzmi okno. Praviš jedan kotao za lavabo. A ne, a mislio sam hopper da bude lavabo. Može. A ne, ja sam mislio stavimo vodu u lavabo po zatim. A, pa onda će lobo i već se šlađa da nam budu isti. Pa. A, fan, ovo ima lever.
Jel ima ovdje trapdoor? Nema. Kako si trapdoor? Aha. Ok, uzet ću ovdje na kraj. Šest. Treba, ne treba mi više. E, kako se rješi pravi... ovo... lever? Pa, lever? Znam. Dole gabel sam gore stik. Znam. Ajde. Sipaj vodu. I stavi staviš oko jedan, staviš jedan, nego ovdje neka bude. Šta? Pa voda. A naj stavi ovdje lever. A tu Ti kad ga sediš? pravio? Da. Ne tu, čekaj. A zašto ne tu, a zašto ovdje? Znači kad ideš u školu, ti moraš ovako da se okreneš da gledaš gore. Ovdje bre. Ovdje. Ajde, postavi tu vicu šolju, ne vicu šolju. Šta da postavim? Ponovo kotao. Nemam metal. A i če, a kako se pravi hopper? E, hopper ne može se upraviti, sad mi se setio. Što? Zato što ne može. Stavi pauzu za čas. Ne može, evo sad ću da dokažem ljudi, evo gledaj. Stavi pauzu za čas. Evo, vidiš, ne može. Stavi pauzu. Dobro. Pa? Evo se ljudi nalazi nam poslije pauze, evo ovdje. Evo ovako će Evo, biti. Hopper ne može se napraviti. Eto, pokazat sam. Puš kabina. Ja mogu pistone. Napravi piston, evo ti metal. Pet metala, evo ti. Redstone-a... Ne, imamo. Kako nemamo redstone? Daj mi bucket. Čaj, kako... Evo ti dva, ispred mene. Kako se daš pravi? Kako pravi daš piston? Piston, gore tri kablostona ili drvo. Mogu se sjeći, nije tačno. Pa ne mogu nija, ja to nisam to znam. Ili kablostona ili drvo. Ne, ja sam mogu krasnuć. Ne, uništavam ti vodeni. Malo zimamo vodeno kreveta, malo od moga. U stvari ne, neće obiti sad. Koliko napravim pistona? Pa koliko? Dva ja mislim da nam trebaju. Sigurno. Čekaj, ja mislim da da. Zašto sam ja napravila pet? Zdaj se je dva. Čekaj, dan. A pa tu stavimo vodu iznad. Pa da, i povežemo sa redstonom i kad povučemo ručicu ide voda. A tu će biti pistol, čekaj. Pa da, to sam i mislio. Sam skočiš, ja ne mogu skočiš, daj meni kofi. Okej, mogu ja. Samo moramo to da povežemo. Ne mora, sve ti kažem. Stavio. A drugi piston? Treba nam onda dva repeatera. A mi nemamo dovoljno redstone, mi imamo pet. Ja mislim da imamo i vijavici, da imali smo jedan stak. Nemam puno gdje, bar ja. Evo ga, jedan stak. Evo ti jedan stak, redstone. Čekaj, daj, kako se biš pravi repeater od stona? Da, redstone torč i dva stona, ja mislim. Kako dva stona? A? Daj mi... Daj, ja nemam stone. A tko bi me, ja tko bi bio jedan stone. Daj. Evo, ništimo. Ok, ljudi, ovaj epizod će biti... Daj stone. Na... Zvaće se pravimo vc. Daj popel... Daj popel. Ne! Pa bacio sam ender pearl slučaj. Daj. Plavlja nam nam kuća, jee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 e
Ne znam kako to napravim. Sad ću pao sam da pronađem. Ali što zna sam, ali sam sam otkrio bez ničije pomoći služenosti. Čim sam gazio se seti posle. Koliko to je? Dva nam treba, treba nam redstone. Kloni vodu, da, kloni si vodu, dobro. Ja sam vodu instalater. Da, ja pravim gubadil od vode, on radi vodu instalaciju. Poveži ti to jedin što ću vodu, da ostavim sam drvot. Radim drva. Prerađenim drogom. Treba mi jedan leather. Šta ti treba? Ništa. Leather, evo sad ću ti nesim. Imam. Malo sam se izgubio u kući, evo sad ću. Samo da ga napravim za čas. Evo imam ja. Da, uspio je voda instalater da uradi posao. Da. Voda instalacija uspješna. Ne, da ugasim. Znam da ugasim. Daj mi kofu vode. Hvala vam, nemam kofu vode. Što ne imam? Imam dve. Dve kofu vode. Beži. Basam. Beži. Postavi obe. Da. Jespeli smo! A baka, ti si nerad, vidiš kako se ovako pravi. Nemam da ne... Treba... Pusti mi da se istuširam smrdim. Tuš kabina treba da bude uža ovdje samo. Tu treba ovdje da se istanji. E čekaj, nemoj da diraš ništa. Sad ću ja to dekoriš malo. Da imamo sticky pistone, ovo bi mogli da uradimo od ovdje. Šta radiš? Znaš koliko skup mnogo? Koliko mnogo? Pa, ne pojem, samo znam da je mnogo. Mnogo, puno! Puno, mnogo. Puno. Ej, nemoj, stani isto. Pa, ne! Pusti, postavi plano, da, ne! Postavi ono drugo. Što bi ovo mnogo opće? Evo ovo je za šampone, dekoracije, a ovako bi curala voda skroz tamo, ovdje se mi samo istupiramo, ugasimo vodu, uzmemo šampon, namažemo se, šamponiramo se i upadamo vodi, a to... Šamponiramo se. Šamponiramo se. Okej ljudi, ja mislim da je to bilo to za ovu epizodu. Samo da vam kažem, neće epizod izlaziti svaki dan, možda izbacimo 2-3 epizode nedeljno. Da, sad je sreda. Vjerojatno će sutra da izađe klip, ili u petak. Sad je sreda, a u petak ja idem posle puta na trening, a u subotu krećem noću u Rumuniju. Dakle, neću moći snimati, možda ću neke vlogove da napravim tamo na rumunskom i prevešću na srpskom. Možda ću ja da snimam FIFA World ili tako nešto, ali... Već, sad me Marko navuko na onu igricu FIFA 15 Ultimate Team na telefonu. A ja što, pogao, dođi u pećnici, pogledaj. Da, u pećnicu, pa nemoj dođem u pećnicu, ću da se opržim, znam, vidio sam 20. I to je to, ljudi, za ovaj epizod, vidim sljedeći. Ćao!